Bata Gašić, ministar odbrane, je moj dobar drug. Tako da ja ne bih bio Dejan Anđus, ne bih sebe gledao u ogledalu kada bih nešto rekao protiv svoga druga. Čestitam venčanje sinu Bate Gašića. Čestitam momku svadbu i želim mu dug i srećan život u braku. Bati Gašiću da kažem da se ogrešio što nije pozvao neke ljude. Dakle, nisi zvao Ljubu Vučkovića, nisi zvao Dejana Anđusa, nisi pozvao Srđana Kopernikusa. Naravno da nisi pozvao Zoranu i setit ću se još 5. lika koga nisi pozvao. Zato što si lukav i namazan. Da, nisi pozvao Nebojšu Čovića. Ali nisi dovoljno lukav i namazan za mene. Dakle, plakao si kada si smenjen sa mesta ministra odbrane. Suze si ronio. A onda si krenuo da pišeš peticije protiv svog voljenog Aleksandra Vučića. Znači, iz Kruševca su stizale peticije kako te ruši CIA i engleska služba. Ti si pisao peticije protiv Vučića, a ne ja. Međutim, kada ti je objašnjeno dosta toga, onda si se ućutao. Sad se nadaš da ćeš biti šef BIA. Mene ne zoveš, iako sam te tada spašavao i hvalio, zato što sam javno rekao da glasam za Demokratsku stranku ako bude trebalo da glasam. Doduše ne glasam, ali ako bi glasao, pošto ja ne glasam. A inače, pre bi formirao sebi stranku nego što bi glasao za ikoga na srpskoj političkoj sceni. Čovića ne zoveš zato što ne znaš u kakvim je odnosima sada. Pa je malo sada dijametralno suprotno to što ne zoveš mene i ne zoveš Čovića. Mene iz ovog razloga, Čovića iz drugog razloga. Iako si ga vukao za rukav i molio da ti sina ubaci u Crvenu zvezdu. Zoranu ne zoveš zato što je označena kao neprijatelj. Ljubu Vučkovića zato što je moj prijatelj, a zoveš zato Sašu Aleksa i tako dalje. I ne zoveš Mikija Markovića, koga si hteo da sapleteš u biznisu. Eto, zbog toga nisi nas petoricu pozvao na svoju mega svadbu. I sad ću se zaustaviti, a Srđana Kopernikusa ne zoveš ko veliš ne treba ti, ali zato zoveš Bašanovića. Sad ću se zaustaviti. Budete li bili bezobrazni, sledećeg utorka ću vam svima posvetiti celu emisiju i to 4 sata. Neće vam biti dobro. Vi ste jedna gomila licemera i ništa drugo. Jadan je onaj ko s vama sarađuje. I jadna je zemlja u kojoj se vi nešto pitate. Toliko od mene za večeras vezano za Batu Gašića. Samo još da 2 poruke poručim gledalcima, je to zanimljivo. Gašiću da kažem, je li bre zoveš na svadbu Zorana Drobnjaka, a ne zoveš mu gazdaricu? Kako možeš da ne zoveš ministarku Zoranu Mihajlović, koja je desna ruka premijera i koja je najznačajniji faktor u vladi i drži najosetljiviji resor i potpuno je druga ličnost u vašoj stranci, a zoveš njenog potrčka Drobnjaka? Kad si ti to sa Drobnjakom se družio? Kad si ti radio poslove vezano za puteve? I ti, tvoj brat Boban, i Bane Miljković, i Kruševac put. Šta ima da zoveš Drobnjaka, ti Drobnjaka i ne znaš, be? Kad si se ti družio sa Zoranom Drobnjakom pa ga zoveš na svadbu? A ne zoveš mu šeficu, odnosno tvoju šeficu u vašoj stranci. Ona ti je šef. Nju zaobilaziš u širokom luku, a zoveš njenog potrčka. Pa gde to ima je? Setio sam se za Gašića.